predsedavajuća. Predlog za formiranje anketnog odbora koji bi trebao da ispita sve šta se desilo i kako su postupali državni organi, pre svega u noći 24. na 25. april 2016. godine, podneli smo još početkom juna 2016. godine, znači skoro pre godinu i po dana, i nažalost nekoliko desetina puta, čini mi se, već ovaj predlog koji su podnele kolege iz drugih poslaničkih grupa, kao i iz naše poslaničke grupe, nije dobio podršku poslanika i, nažalost, zbog nerada drugih državnih organa koji bi ovim slučajem trebali da se bave, pre svega mislim na tužilaštvo i policiju, do dana današnjeg javnost Srbije ne zna ko su odgovorni, ko su oni koji su naredili da se ruše objekti u Savamaloj, da se građani Srbije lišavaju slobode na nekoliko sati, da za svo to vreme policija ne reaguje. Ali ajde još jednom, i svaki put kada obrazlažemo našu inicijativu da se o ovome raspravlja u Skupštini, podsjećam na nekoliko važnih stvari. A to je da je predsednik vlade, tada današnji predsednik Republike, prvo rekao da su to radili kompletni idioti, a nekoliko dana kasnije da su za to odgovorni ljudi iz vrha gradske vlasti. Znači, već godinu i po dana, osim činjenice da su kompletni idioti iz vrha gradske vlasti naredili i organizovali rušenje i lišavanje slobode građana Srbije, mi nismo dobili odgovor ko su ti ljudi, koja su njihova imena. Nemamo odgovor da li je tužilaštvo saslušalo gospodina Vučića, koji očigledno zna ko su kompletni idioti iz vrha gradske vlasti. I ako ni zbog čega drugog, smatramo da bi ovaj anketni odbor morao da da odgovor na ta pitanje. Koja su imena i prezimena kompletnih idiota iz vrha gradske vlasti? Da smo dobili ta imena ranije, verovatno ne bi bilo ovoliko drugih postupaka koji jedino mogu da se objasne time da su ih uradili kompletni idioti iz vrha gradske vlasti. Beograd ne bi bio okićen novogodišnjom rasvetom u septembru mesecu, ne bi se kopale tri ulice nekoliko meseci i time blokirao ceo prevoz u gradu Beogradu, i razne druge stvari koje jedino, ponavljam, mogu da se objasne time da su ih organizovali i naredili kompletni idioti iz vrha gradske vlasti. Hvala.